ovo smo rekli, ovo je sve ovde nelegalno ograđeno i ovde smo se nekada kupali, ovo je potpuno nelegalno ograđeno i ovaj objekat, ovo je sve nelegalno ograđeno. Tako da, eto to, ovo je nekadašnja šljunkara koja je ovde bio klinac, zna, ovde tu su bilo kupalište, a vratit ćemo to opet, opet će ovo da bude kupalište i opet ćemo ovde da se kupamo, a neće ovi večno tu da budu bahati. Onda smo shvatili da je sve ovo nelegalno. Počeli smo da podnosimo prijave nadležnima da oslobode šljunkar od uklone objekte, što se prošle godine, krajem prošle godine i desilo. Ukoliko vidite, više ne postoji ona žičana ograda. Nakon naše prijave, ne znam ko je po redu, nadležni su sklonili ogradu i danas je šljunkara slobodna. Opet možemo ovde da priđemo.